Sad onda kad si zravna, sad spusti u najjač. E sad spusti dole i vozi. To, još. Možeš još, bravo. Neka još, nemoj puštat, malo ga čuvaj. Sad ga možeš pustit. Nek izleti gore. Potaj! Sad ga zaleti i ne moraš motat. Nemoj brzo voziti. Trošiš snagu. Samo upiri, a ne moraš brzo motat nogama. Stani na pedal. Bravo, sad se odmorio. Pauza! Olakšava se. Dobro. Probaj još jednu. Eto ga, eto auto, još malo, hajde. Kamira, e te tri kostije šta še moraš mi ostati? Ostati. Kupit ja, evo vi, redko. Evo. Kad? Jedno. Evo da pukne čaša i ključe, sve. A znaš što da ono stvari je nešto tako ličuje? Nemoj to raditi. To je plastična čaša koja će puknuti. Na šta? Jer kad ti podi, da smo puno puta, a papaga je ima. Ne, ti nas puta. Deda, a? Ja pričam preko interfona. Ne treba, nije to interfon, to je radio stanca. A ti snimao točak bio kad puku. Jel mi radi kamera? Da! Jel bolje? Da! Jebolan. Jest. Hajde, hajde. Pa koš, haj pravo ovamo. Eno ga, haj.
Drži kočnice oba dvije, ajde, pusti ga. Misliš da te čuje? Odmah. A ne može kočit? Kako? Kako će kočit ako drži radio stanicu? Ne, ali kako će? Tata! Gdje si? Aj desno. Ajde vi proćite, ja ću sad... Eno konji. Gdje? Eno ga. Nemo da se usreš konjo. Konjo, nemo da se usreš. Evo kera. Kero!